U ovom videu ćete imati priliku da se uverite u to da je 40 dana sasvim dovoljan vremenski period da se napravi velika telesna transformacija. Superhuman Challenge je 40-dnevni izazov koji sam napravio i koji sadrži program treninga za kod kuće, program treninga za džim i jednostavne smernice u ishrani. Vidjet ćete koji su to takmičari učestvovali, kakve su rezultate napravili, koje smo metode koristili i na kraju krajeva koje su nagrade osvojili. Uživajte u ovom videu i probajte da izvučete neku motivaciju za sebe. Kao što znate, ja stalno pričam da ne volim oštre rezove, da promjena treba da ide polako, korak po korak, da se razume i tako dalje. Ja stvarno stojim iza toga. Ja stvarno stojim iza toga da nije bitno koliko ćeš brzo da napraviš rezultate, nego koliko će to stvarno biti promjena u tebi i koliko ćeš onda imati kapaciteta da održiš te rezultate, da stvarno postaneš ta osoba koja se transformisala, to je u stvari bitno. Svi oni ortaci koji pričaju o nekom periodu od pre 2, 3, 5 godina kad su dobro trenirali, kad su radili sklekove, jeli zdravo i tako dalje, to uopšte nije bitno. Vidiš ortaka koji je debeo, vidiš ortaka koji nije u formi, a upravo je to suština svega. Znao sam da je 40 dana kratak period, to je bio veliki izazov, ali sada i znamo da stvarno nešto može da se napravi za 40 dana i ono što ja mogu da vam kažem je da na početku, kada želiš da se pokreneš, sasvim realno da se mišići grade i masti tope u isto vreme, tako da stvarno treba izabrati dobar program i iskoristiti te takozvane newbie gains. Ajde pre svega da popričamo malo o metodi kojom su ljudi trenirali, onako načelno, naravno, inače Superhuman Challenge vam je dostupan na Superhuman sajtu, možete da kupite program treninga i smernice po stvarno smešnoj ceni. Ovdje naravno pričamo načelno o svemu. Što se programa treninga tiče, napravljen je program za kod kući i za gym da bi mnogi mogli da učestvuju, da niko ne bi imao prepreku, eto, da učestvuje u svemu tome i koncipirano je tako da se 3 puta nedeljno u početku trenira, prve 2 nedelje, znači 3 put nedeljno i trenira se celo telo, a onda još 4 nedelje se trenira 4 puta nedeljno i opet se trenira celo telo. Sama struktura treninga u početku je da se rade super setovi uglavnom, da su pauze jako kratke, znači stvar je intenzivna i da se fokusiramo na dobar tempo izvođenja vežbi, kako bi vežba bila pravilna, bila bezbedna, a opet i taj ekscentrični deo pokreta, dakle spuštanje, te dodatno troši, tako da je to jako dobra stvar bila za početak. U nastavku koristili smo super setove ili čak gigantske setove ili neke crossfit treningiće koje možemo da iskoristimo lepo na široj populaciji kako bi se ljudi što više trošili, kako bi im što prilagodljiviji bio taj moment opterećenja, ali intenziteta. I stvarno ja od svih tih preko 500 ljudi koji su učestvovali u ovom challenge-u nisam čuo da su imali problema da prilagode program sebi i da znaju šta je šta. Što se smernica u ishrani tiče, to je bila jako jednostavna priča. Ja kad bih pravio sada personalizovani program ishrane svakome, to bi verovatno trajalo hiljadama godina i ne bi bilo ovoliko delotvorno koliki je ovaj oštar rez. Dakle, rekli smo šta nećemo, hoćemo na primjer da izbacimo proste šećere i tako te stvari i napravili smo neke stvari šta hoćemo, pre svega se tu misli na unos proteina i nekih drugih stvari i kada sve to sabere što jeste oštar rez u životu, ali nije nikakvo izgladnjivanje, nije bio problem ljudima da se pridrže toga iako su tu bili neki praznici i neke druge stvari. I eto, celokupan rezultat svega toga je jako dobar i sada prelazimo na komp da vidimo koji su to takmičari bili, kako su prošli i na kraju krajeva ko je pobedio i šta je osvojio. I evo nas na Superhuman Challenge grupi. Dakle, to je bila grupa gdje smo u suštini pričali o challenge-u, pričali o svim stvarima koje ljudima nisu jasne. Ja sam ostavio opciju da uvek pitaju ono što im nije jasno, da li je to neka vežba, da li je to neka smernica, da li je to neka nedumica ili neko prilagođavanje cele priče sebi. Ovo što vidite na ekranu, dakle, to je moja čestitka. Stvarno mi je stiglo i sa strane dosta poruka transformacija. Nisu svi želeli da učestvuju u tome koja je transformacija najbolja, nisu želeli da šalju svoje slike, ali evo da krenemo, vidi ga Branimir, evo prvi među jednakima, pogledajte koliko je napredovo, koliko je stomaka skinuo, ovo je ludilo, bukvalno. Ono što kod njega ne vidim da je izgradio dosta mišića, ali opet pogledajte stomak, pogledajte koliko se to izravnalo, oduševljen sam ovime, bukvalno. Vidi ga brat Marko šta je napravio, evo samo da pokažemo sliku na početku, pogledaj koliko se zapustio, vidi se da je ranije trenirao, vidi se da je telo nešto upamtilo, vidi se da tu ima snage, ali opet dosta mu je verovatno mišića otišlo,
I ugojio se, a pogledaj na kraju challenge-a. Ono što je karakteristično za njega, u toku ovog challenge-a je dobio i dete, dakle imao je još prepreka, ali eto, skinuo je 5 kg, verovatno nabacio dosta mišića i super, ovo je stvarno jedan od onih na koje sam najponosniji. Uroš je također napravio fini napredak, evo kao što možemo vidjeti, dosta je dobro ušao u foru, stanjio se i ovo je neki dobar početak. Nikola također, pogledajte, evo jasno se vidi, čak je na ovim slikama pre malo i kriv, a vidimo da je dosta pravlji na ovim slikama posle, nije mnogo smršao, ali se vidi jasan napredak u količini mišića, strava fora. Nikola Mitrović, evo vidite, i on je napravio promjenu sa stomakom, vidite da je skinuo dosta sala, dobra priča. Vidi ga Damir, evo ovdje je situacija jasna da jasnija ne može biti. Ne vidimo koliko je mišića izgradio, to se ovdje ne vidi, ali pogledajte koliko mu je stomaka otišlo, čak i koža ostala. Oduševljen sam ovom transformacijom, tri putura za Damira, bukvalno. Nikola Novičić nam je jedna od najvećih transformacija. Evo, pogledajte, sa 105 na 92 kg, uz to vidimo jasno da je dobio i nešto mišića. Pogledajte kolika je to promjena na čovjeku, ovo je neverovatno, bukvalno. Stvarno svaka mu čast što se pridržavao svega ovoga i stvarno mu želim da nastavi ovim tempom. Telo će jako brzo da se vrati na staro ukoliko ne nastaviš. Naravno, ovo je samo 40 dana, ovo je neki ono niski start, vetar u leđa, ali opet kad dokažeš sebi da ovakva promjena može da se napravi za takvo vrijeme, to je super stvar. Još jedna dobra promjena, Vladimir Popović, bacite pogled, jasna je situacija kako to izgleda posle. Stanjio se, nešto malo mišića, super stvar. Evo još jedne dobre promjene, Dejan Manojlović. Vidite jasno, evo ga na levoj slici i evo ga na desnoj, šta se tu promijenilo. I super, svaka čast i za Dejana. Aleksandar Jovanović, ne znam da li je zbog svetla ili ne, ali jasno se vidi da mu je rame veće, jasno mu se vidi da mu je stomak izraženiji. I to vidimo i da je na levoj i na desnoj slici stisnut, jedino je to što mu svetlo nije u istom fazonu. Evo ga Milan, vidi ga Milan koliko je stomaka skinuo. Ja sam u challenge-u rekao da možeš i da pocrniš i da se izdepiliraš i sve možeš, on je iskoristio to. I vidimo da je na desnoj slici jasna razlika, ali opet sredio se Burasir. Evo ga moj komša, čovjek koga poznajem, živi preko puta mene, oduševljen sam njegovom transformacijom. Evo vam samo dve slike da vam bude skroz jasno. Pogledaj ga pre challenge-a, ima brošuru u ruci, sve znamo da je regulare. Gledaj ga nakon challenge-a, ćapa, stanjio se Burazer, odlično. Ponosan sam na njega, on je ranije trenirao i u prvom timu, sad samostalno, u svakom slučaju super priča, svaka čast na Burazera. Sada u nastavku sledi video gdje je naš, pre svega, dizajner, programer cijele Superhuman priče, inače moj partner u Superhuman brendu uz Martina, Mirek, iskoristio sve što zna i ume da proglasi pobednike, drago mi je što je to uradio on. On se ne eksponira mnogo u našoj priči, ali zaslužuje. Gledaj sad. Ćao Superhumani. Čestitke svima koji ste učestvovali u izazovu, pogotovo onima koji ste ostali dosledni svih 40 dana. Velika mi je čast što imam tu privilegiju da proglasim pobednika ovog izazova i najbolju transformaciju, a to je... Šalim se, idemo na naše šampione. Odlične rezultate vidim kod Dejana Manojlovića. Super transformacija. Za njim ide Nikola Novičić koji je uspio da izgubi 13 kg. A kompletnu transformaciju vidim kod Marka Laloševića koji je uspio da je postane ćale u toku izazova i promeni kompletno svoju fizionomiju. Iako je odustao par dana ranije. Eto, sad ste vidjeli ko su pobednici i odmah da vam kažem da su imali jako dobar razlog da se iscimaju da pobede. I osim 300, 200 i 100 evra za prvo, drugo, odnosno treće mjesto, iskoristio sam to što u sebe imam neke jako gotivne sponzore koji imaju proizvode u koje verujem pre svega i za kojih mogu da stanem, a i oni stoje iza mene i za cijele ove priče i bilo im je drago da podele po neku nagradu u ovoj priči. Dakle, za prvo mjesto, osim 300 evra, dobijaju se i Xiaomi Buds 3 bežične slušalice koje su jako dobre, imaju noise cancellation, jako se dobro čuju, jako se lako povezuju sa telefonom i u svakom slučaju super stvar, veliko hvala Xiaomi-u
ko je izašao u susret meni, ono, na prvu odmah, hoćete da date neku nagradu za prvo mesto, hoćemo, hvala burazeri, tako da eto, to je prva nagrada. Za drugo mesto, osim što se dobija 200 evra, dobija se i Puri Omega 3, ovo je ono veće pakovanje od 180 kapsula. Puri je inače brend koji se bavi sa jako malo proizvoda, ali to su proizvodi koji su maksimalnog kvaliteta, koji su u svakom slučaju potrebni čoveku. Dakle, nemaju neku paletu proizvoda, sada ono 27 proizvoda i pričaju ti da ti je sve potrebno, imaju paletu od samo 5 proizvoda i najvišeg su kvaliteta. U tome svemu se ističe Omega 3 koji ima brdo sertifikata i glasi za jedan od najkvalitetnijih omega 3 suplemenata, ako ne i najkvalitetniji u Evropi. Dakle, to ulje se dobija od sitne ribe iz dubokog mora, ne one velike koje mogla se zagadi metalima, i ceo taj proces prenosa ulja, prerade, pakovanja, kapsuliranja, svega je jako kontrolisan. Dakle, riblje ulje najveći kvaliteta dolazi do finalnog korisnika i to je nešto o čemu ćemo pričati u sledećem periodu. Obradovao sam se mnogo kad su se pojavili, a na moju veliku sreću smo sklopili saradnju. Stvarno, pričat ću vam o ovome, znate da pričam samo o stvarima u koje verujem, ovo je jedno od tih. I za treće mjesto, osim 100 evra, dobija se i kutija kreatina, dakle mali boost da se može čovek energizovati kako u telu, tako i u mozgu. O kreatinu smo dosta pričali, ja mislim da svi vi valjda koristite kreatin ili ste ga barem probali. I eto, stigli smo do kraja ovog videa, vidite da je moguće, 40 dana, dakle, nije toliko mali period i naravno, onaj ko je već dugo u treningu, ko je mnogo napredovao u celoj toj priči, siguran sam da za 40 dana ne može da postigne toliku promenu, ali neko ko se malo zapustio, što znači nije dugo aktivirao mišiće na način na koji ga ih mi ovde aktiviramo, malo je dobio sala, sigurno da može da napravi dobru promenu i sigurno da je Superhuman Challenge prava stvar za sve one koji žele da se pokrenu ili su eventualno na nekom srednjem nivou treninga. I ono što je super, program treninga i smernice u ishrani će ostati dostupni na sajtu još godinama verovatno i u ovom trenutku prodaju se po smešnoj ceni, uskoro će da poskupe, tako da trk na Superhuman.me da pokupite, da ukradete od mene ovaj program treninga koji sada vidite da sjajno radi. To je to, drugari, nadam se da ste uživali u ovom videu, nadam se da ste pokupili malo motivacije za sebe, ja vas sada pozdravljam, predlažem da se pretplatite na ovaj gotivni kanal, krljni taj subscribe i vidimo se u nekom sljedećih videa. Ćao!